Dobar dan, dragi moji. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje, dobro mi došli. Evo, danas ćemo napraviti, posle jedne malo duže pauze, jednu lepu pogaču. Zatim, 300 ml mlijeka i 200 ml jogurta. Malo samo ulja, manje od 50 ml. Zatim, jedna dobra kašika šećera. Zatim, oko 100 do 150 grama maslaca rastopljenog, zatim jedan kvasac od 30 grama i dva jaja. E sad, tu će biti potrebno malo dozgo neku semenkicu da stavimo, vidjet ćemo već šta će biti. Pa idemo, dragi moji, da to napravimo, vidjet ćete, bit će to jedna od divnih pogača kao što je baka stavila na, odnosno kao što imate na Bakinom kanalu. Najprije ćemo rastvoriti kvasac. Treba nam jedna kašika. Ne treba nam kašika, pardon. Znači, jedan kvasac od 30 grama i malo mlijeka da nam se taj kvasac rastopi. I trebalo bi nam jedna kašika, ali to će baka, evo, otprilike, ne treba ništa. I sad ćemo to žičicom malo kvasac razbiti. I u nju ćemo dodati jedno jaje. Nije nam potrebno više. Jedno je sasvim dovoljno. Jedno ćemo ostaviti za premazivanje. Sad kad smo to razbili, dodat ćemo ostatak mlijeka, malo ulja, jogurt. Napominjem, jogurt vam mora biti mlak, znači stavite ga u neku posudu sa toplom vodom. Ovdje sam sol zaboravila, spremila sam ga. Znači, ne može biti nam neslano. Ovo će nam trebati za kraj. Ovo nam više nije potrebno. Dodajemo brašno. Kažem, oko kilogram brašna. Obično na 500 ml tečnosti odlazi vam oko, znači, 1 kg brašna. To ćemo lijepo zamesiti srednje tvrdo testo. Ići ćemo sa valjačom dok možemo, posle normalno idemo sa našim rukama. Kad ga lijepo izjednačimo, odnosno kad nam bude glatko testo, poklopit ćemo ga i ostaviti da nam poraste. I onda ga premesiti i praviti od njega šta već želimo.
Evo sad ćemo znači testo ostaviti malo da nam ovaj ostoji, da nam poraste, pa ćemo onda da ga preradimo. Pokrićemo ga nekom folijom, a onda jednom krpom. Evo, testo nam je naraslo. Sad ćemo ovo testo razviti. Razvit ćemo ga koliko god može tanje. Ne mogu da pričam, jao. Ali dobro, valjda me razumete. Za ovu meru koju sam dala, znači dobit ćete ovako jedno razvučeno testo, otprilike 50 cm dužine i tu oko 35 cm širine. Za tepsiju od 26-27 cm, već kako, kako imate. Pratite dobro, nemojte da skackate i da preskačete. Zaposle me pitate šta i kako je. Znači, ovo ćemo testo sad namazati našim maslacom. Tu on treba oko 100-150, možda do 200, ali zavisi kako volite. Ja baš ne. Ja sam stavila 150 grama. Masla ćemo ravnomjerno rasporediti po testu. Jednostavno ćemo ga u rolnicu uviti. Masno. Ovoj krajeve ćemo odseći. Znači, jedno 5-6 cm, evo taman ovdje. A ovo ćemo sad staviti na papir koji nam je oblikovao tepsiju. Znači, evo.
Znači, nožem ćemo iseći, ne do kraja. Po otprilike po 1 cm i po. Probam sa ovim, možda će biti lakše. Hoće. Sad kad smo isekli, sad ćemo to polako da vratimo u tepsiju, samo da ja sad ovdje obrišem ovo masno, da mi se ne zalepi za tepsiju. Hvataj deka. E, evo je. Sad, svaku drugu prebacujemo. Jednu levo, jednu desno. Da vidim da mi je ova pobegla nešto. Dobro. Znači, krajeve smo stavili sa strane. Ostali su nam oni ćoškovi koje smo posekli, mi ćemo staviti u sredinu. Sa jajetom i posuti sa sosom. I to je to. Evo, to je naša pogača. Ona sad ide u rednu, znači redna nam je uključena već na 200 stepeni. Čim je stavimo, stavit ćemo rednu na 180 i negdje kažem do 40 minuta će da se peče, ona je prilično visoka, možda čak i do 45. Na polovini pečenja obavezno je pokrite, znači sa folijom ili sa ovim pek papirom koji stavljamo odozdo. Pa idemo, vidimo se kad se pogače ispeče. Pogače malo izbliz. Evo, naša pogača je pečena. Bila je 40 minuta. Kako će to biti dobro? Moramo ostaviti da se malo prohladi. Pa ćemo onda da je probamo. Malo nam se pogača ohladila. Baš je zaista mekana. Još je vruća, malo se je prohladila, ali još je vruća. Evo, i puši se. Au, pena. Znate što znači ono pena? Pena od testa. Kako je dobro. Ja ne mogu ni da ni to vruće tako. Evo vidite. Sjajni. Kao i uvek, zaista.